Dobroveče i dobrodošli na književno humorističko veče Miodraga Stošića. Ovo je program u okviru Negotinskog leta 2018. u organizaciji Narodne biblioteke Dositej Novaković, Negotin. A molim vas, pređite s ove strane, zvučit ću se okrenuti. Miodrag Stošić je jedan od prvih naših stand-up komičara. Autor je dve knjige, pored toga bavi se muzikom. To je najkraće što mogu da kažem o njemu, a nešto više reći njegov prijatelj Nemanja, kome dajem reč. Izvolite. Do reči. Drago mi je što vas ima skoro 12. Nisam znao da Miodrag ima toliko familije ovde u Negotinu. Mi smo večeras ovde u okviru naše turneje Zaključajte svoje neudate detke. Tako da, pripazite večeras. Obzirom da se Miodrag bavi komedijom i ja se družim sa njim, uspeo sam da upoznam puno komičara u Srbiji. Ima ih, iako ih nema u javnosti toliko. Oni naravno voga da piju, tako da niko ne vozi, pa onda ja to radim. Naravno, to radim za smešne pare. Miodrag je autor tri knjige, ne dve. Jedna je knjiga poezije, jedna je knjiga kratkih priča. I treća knjiga je knjiga koju uradio sa još dva autora, isto knjiga, roman. To je najkraće što mogu da kažem o njemu. Sada uživajte u ostatku večera. Miodrag Stošić. Dame i gospodo, bio je ovo Nemanja. Kako ti je prezime? Nebitno je potpuno. Šalim se. Nemanja Relja. Sad nikad nisam znao šta mu ime, šta mu je prezime. Ali nema veze. Kako da se zahvalim gospodinu, stvarno, malo smo ga digli previše sad. Ne njega, nego mikrofon. Se čuje sad kao u nekoj operi, kao u nekom filmu iz 70-ih, vratno. Jako mi je drago, zahvaljujem se gospodinu Miloradu Grboviću što je ovo organizovao, eto tako da njega možete da mrzite u svega večera sa ko bude loše. Što se tiče Nemanje, želio bih da ga pozdravim i da kažem da mu nije bilo lako večeras da mu se obrati u ovom parku. Jako dobar momak, dečko koji obećava, kad nađe devojku bit će momak koji ispunjava. Dolazi iz Beograda, jedno retki koji su iz Beograda došli negde drugde. I ako vam on izgleda malo ovako besno i izmučeno, verujte, nije njemu lako, on je vozač. Ali ne bilo koji vozač, on je vozač GSP autobus u Beogradu. Jedan kad dođete u Beograd i kad krenete da psujete onog vozača, njega opsuje dnevno 350 ljudi. To je onaj čovek kad dođete i pitate, izvinite kao, gde ima da se kupi karta? On kaže, ma ne treba karta. I onda za dva minuta uđe kontrola, naplati vam 3000 i prebije vas kao mačku. Tako izgleda čovek koji je vozač autobusa u GSP. Koja linija? Ja bih želeo da vam, evo, da vam ti još jednom ovako damo. Na kojoj liniji bio? Na liniji 95, tako? Ili neka. Jel se čujemo dobro? Meni je jako drago što ste poklonili ovo malo pažnje. Rekli su ljudi kao šta misle o broju ljudi, rekao sam nisam navikao, mi smo navikli da ima mnogo manje ljudi. Tako da je ovo sad stvarno za nas Las Vegas potpuno večeras. Jel mogu da ga zvijem? Ja sebi zvučim odvrtno, na to sam navikao večeras. Ovako, ovo je jedno kratko interaktivno veče. Kad kažem interaktivno, to znači da ne morate da ćutite, ne morate da onako da se savijete, možete da reagujete slobodno. Dakle, ako vam se nešto ne dopada, toga će biti najviše, možete da govorite ua, loše,
ako vam je nešto dobro i smešno, možete da poludirate i da se smijete. Hoćemo da probamo jednu drugu situaciju. Da! Evo recimo situacija kada vam se nešto dopada. Kako biste odreagovali? Još, još. A sad situacija kada vam se nešto ekstremno ne dopada. Kako ćete tad odreagovati? Da! Loše je! Brzo! Skinite kadrijan iz stolja! Vrati ga u kafanu! Bravo! E, probali smo jednu i drugu situaciju. Moja mama je volila da kaže da muškarac mora da bude ili lep ili duhovit. Dakle, ili lep ili duhovit. I ja znam da ja vama večeras izgledam jako duhovito. Ali ćete do kraja večera vidjeti da sam u stvari jako lep. Da. Video sam da ovdje ima mnogo dece večeras i sad na ovim večerima ima po nekih ružnih reči. Da li je problem što ja to govorim? Mislim, što se tiče ovih malih Kineza, za njih mi nije problem, vjerojatno još ne znaju srpski, ali za ove naše devojčice, dečaci, je li vam problem ako čujete neku ružnu reč? Nije, jel tako? Ja ću da kažem, ako vama bude ova ružna reč, nekako ja kažem jako strašna, vi recite nemojte da priča čiko, jel može? Evo prva ružna reč. Kia. Je li u redu? TV Pink. Slobo Radanović. To je može. Jako mi je drago što se nalazimo večeras u objektu koji je jedini u Srbiji koji nema onaj plazma televizor na kome se gleda najvažnija sporedna stvar na svetu, a to je šta? Šta? Zadruga. I kaže Nemanja pre početka, nemoj da pominješ zadrugu kao zadruga je gotova. Kažem, zadruga nikad nije gotova. Zadruga je kao onaj Freddy Krueger iz onih horror filmova. Da vam misliš da je gotova, dođe septembar, ona se povampiri ponovo. Nikolija! Znate šta je najgore? Kad sam ja bio mali kao ove devojčice, i kad sam bio tako nizak kao vi gospođo, i mi smo na televiziji imali sadržaje koji nisu imali scenariju, gdje su bili neki polugoli ljudi koji se po ceo dan samo vode ljubav, samo što se tato nije zvalo reality, to se tada zvalo porno film. Znate šta su u stvari reality kod nas? Reality je način da porniš gledaju i mame i tate i deca svi zajedno. Znate kad smo 80. i 90. gledali neki film, komediju ili thriller, koji ima dve neke scene koje su malo onako seksi. I taman dođe neka takva scena, svi nešto radimo da skrenemo pažnju. Tata baš tada krene da priča o politici, kao ja onaj Slova Milošević, dokle će on ovako. Mama baš tada ode u kuhinju po još kolača, a ja odem u WC baš tada. Imao sam 13 godina. Šali se, 23. A danas, šta se dešava? Svi zajedno u kući gledamo parove u kojima Bora Drljača sedi na Tijani iPhone 24 časa. I svima je to okej. Pazi, 1997. godine išao je film Titanic. Traje 2 sata, ima samo 7 sekundi golotinje. Kad oda Kate Winslet gola, ova je slika nešto. I mama 97. baš tad uđe unutra, vidi mi i kaže, kako bre smeš ovo da radiš, nemaš više 13 godina, imaš 15. Sad, 20 godina posle, moja mama ovolike oči, kao Nenad Dokanović i Maja Nikolić zajedno. Ovolike oči gleda Boru Drljaču, Tijanu iPhone i Kiju kocka. Dotle smo stigli. Ali, kada sam rekao najsporednija, najvažnija stvar na svetu, mislio sam naravno na fudbal. Pratite ovo prvenstvo. Ko je danas pobedio? Djoković? Belgija. Pazi, kad je krenulo prvenstvo, kad je bila ona prva naša utakmica, komšinica ovako bilo isto dvorište kao večeras, dolazi sa kolačima i kaže komšinica tako malo poznijih godina, kaže, e, baš mi je drago što je nama Srbima nešto drugo zaokupilo pažnju, a da nije šund, kič, reality, estrada. Ja, evo ga Hrleušin muž. Gospodin Duško Toš, ne, mnogi su ga pljuvali stvarno. Mnogi su ga pljuvali na ovom prvenstvu, ja sam rekao, ljudi, nemojte da ga zezate. On stavlja glavu tamo gdje drugi ne bi stavili nogu. U Hrleušu. I odmah su krenula ova prepucavanja na društvenim mrežama i ovi strani mediji su ga odmah nazvali Duško Sosić, Duško Kobasica. I mislim da je bilo u Topoli ili u Zrenjaninu, ne znam gdje, u jednoj meseri, neko se odmah setio i napravio kobasicu koja se zove Duško Tošić. E, znate samo šta je problem? Ta kobasica izgleda potpuno isto kao ove ostale kobasice.
Znate kako možete da je razlikujete i prepoznate? Tako što uvek stoji pored čurke. Hvala. Kad je počelo prvenstvo, čujem vesti one uvek iz estrade i svega, kaže kolumbijski navijači ukrali iz Zlatare u Moskvi zlato, srebro, ogrlice. Što se mene tiče, to je najveća svest u istoriji fudbalskih prvenstava. Mundijal tek počeo, Kolumbijanci su već uzeli zlato. A bila je jedna ruska slikarka koja je naslikala fudbalera Mo Salaha. Znate čime? Hoćete da pogađate? Svojim grudima. I kad su ga pitali šta mislite o tome, jadni Mo Salah je rekao: "Nadam se da je četkice nisu mnogo dlakave." Užas. Bilo je mnogo onih problema kad igrala Srbija protiv... Iz koga igrala? Protiv Švajcarske ili protiv Kosova? Protiv koga igrala? Nisam baš gledao toga dana. Kažu da je Dino Merlita pevao svoj novi hit, odnosno svoj stari hit, Moje živo Šiptarska. Ali, dobro. Kad smo ješko toga, da li znate, kad pričamo o futbolu, kako izgleda žena sa jako velikim grudima kad trči za autobusom? Ovako. Shvatili ste. Pričali smo malo o realitima, pričali smo o futbolu. Ja bih hteo da večeras kažem vama nekoliko reči, ali kao što sam rekao, ovde je dosta dece, ovde je dosta starih ljudi i uvek kad imamo ovakve večere, uvek se javi neko i kaže: "Jao, sve ovo politički nekorektno." Da bi ja to izbegao, ja sam vama spremio prvi na svetu ikad ispraćeni politički korektni vic. Jer kad pričamo viceve, šta su Bosanci? Glupi. Evo, nekako nije Bosanac što je rekao. Šta su Crnogorci? Direktori. Šta su Srbi? Srbi su sve. Plavuše su glupe, mali Perice ne zna ništa. I svi se ljute, kažu da su svi sukobi na Balkanu nastali prosto iz razloga što su vicevi tako stereotipni, puni predrasuda. Ja sam napisao ovde za večeras prvi na svetu ikad balkanski vic koji ne da nije stereotipan, nego su svi dobri i pohvalni. Pa ćete vi meni da kažete na kraju da li vam se više sviđaju takvi vicevi ili oni stari. Dakle, ovo je vic u kome je sve okrenuto naopako. Ja se izvinjam što okrećem zadnjicu vama, stvarno. Jel bar dobra? Verujte, 30 kila. Čoveč. Svi vide neki deo tela. Ali ono je najvažniji niko. Lice. Dakle, ovo je politički korektan vic. Kako bi izgledalo da su Balkanci bez predrasuda, bez nacionalizama, bez sujete, bez ičega, kako bi zvučao politički korektan vic da smo svi mi na Balkanu supermeni? Vujo i Haso, doktori filozofije iz Sarajeva, došli su na sajam nauke u Beograd. Pozivnicu im je poslala Plavuša, koja je toliko pametna da radi na štandu za atomsku fiziku. U Beograd su došli avionom Air Srbije, koji nije kasnije uopšte. Seli su na aerodromu u taksi i taksista je uključio taksimetar od nule. Polovinu taksija su podelili sa jednim Piroćancem, koji se vraćao sa humanitarne donatorske večere iz Njujorka, gde je donirao milion dinara sirotinji. I on je rešio da ih časti. Prošli su pored pravnog fakulteta u Beogradu, na kojem nije studirao ni jedan Crnogorac. Onda su izašli na bulevar nekog poštenog građanina i umalo da zgaze jednog lalu koji je trčao i jeo integralno pecivo da smrša. U obližnjem zoo vrtu Meda i Zeka su imali zatvor i nisu uopšte kakili. Kad su izlazili iz taksija, ispao im je novčanik. Na svu sreću, tu je bio neki pošteni političar koji je uzeo novčanik i vratio ga odmah nazad. Na ulazu u sajam videli su mnogo policajaca. Svi su čitali knjigu Euklidova geometrija. Mali Perica nije stigao na sajam nauke zato što je kao đak generacije dobio nagradno letovanje u Siriji. Zato što je mirno mesto za odmor. Jedan pop je došao vozeći Fiću. Parkirao ga ispred Mercedesa koji su oprala dva srpska dečaka, vozio ga jedan Rom.
Ispred sajma nauke stajao je Chuck Norris. Nije ništa uradio, nije nikoga tukao i nije imao seks. Hvala. Jel glupo ovako kad je sve? Kad su svi fini i normalni, tako? Na ovakvim nastupima kažu da je zabranjeno da se pričaju vicevi. Znate zbog čega? Zato što vicevi, kad sam ja bio kova slatka mala deca i kova slatki mali psi, vicevi su bili normalni. Danas, nakon svih ovih sankcija, ratova i gluposti, vicevi su se pokvarili. Hoćemo napravimo zajedno jedan mali eksperiment. Ja ću vama da ispričam jedan vic koji sam ja slušao kad sam bio mali kovej... Ćao vam, 62. Još 7 pa da bude 69 za koje godine. Kad sam bio tako mali ko on, bio jedan vic koji je zvučao ovako. Zemunac odlazi prvi put kod dede na selo. I deda ga uči kako da loži šporet. Nikad u životu nije video šporet, ne zna kako se loži i deda ga uči. Šta sad da radim? Cepaj drva. Ovaj cepa drva. Šta sad da radim? Uzmi naramak, donesi kući. Ovaj donese. Šta sad da radim? Otvori vratanca. Šta sad da radim? Pa loži ga, brate. Da ga loži. Da. I mali zemunac krene. Mnogo te volim, mnogo si lep. Zgodan si. Hvala. Tako je taj vic zvučao pre 20-30 godine kad sam ja bio mali. Iako imam 26 godina. Da li znate kako moderna deca danas u ovoj napaćenoj Srbiji pričaju taj isti vic? Početak je potpuno isti. Ide isto sve do onog dela kad on donese drvo kući. Znači, cepaj drva, cepaj drva. Donesi naramak drva, donese naramak drva. Šta sad da radim? Pa loži ga. Da ga loži? Da! I onda on krene da ga loži. Za 2 godine ideš u Evropsku uniju, imat ćeš posao, stan, bola. Moj omiljeni vojvođanski vic, kad sam bio mali, bili su na novogodišnje emisije, bio jedan vojvođanski vic koji je išao ovako. Kao, sokak, komšija sedi nešto radi, cepa drva, dolazi njegov komšija i kaže, komšija, komšija, jel ti puši koza? Ne. Jel ti puši krava? Ne. Jel ti puši ovca? Ne. E pa komšija, onda ti gori štala. Tako se pričalo pre 30 godina. Ajde sad neki klinac, neka priđe nekom dedi na sokaku, recimo Eri Ojdeniću, ili još bolje Zmaj od Čikova. Aj njemu priđi pa probaj da mu ispričaš taj vic. Znate kako bi to izgledalo? Ne. Komšija, komšija, jel ti puši koza? Otkud znaš? Jesi me snimio možda? Ako si snimio, šalji u kurir. I taguj me. Iz tih razloga nećemo da pričamo vice. Meni je jako drago što ste vi svi ovde čuli za ovu stand-up komediju i za sve ovo što se radi. 2012. kad se to pojavilo kod nas u Srbiji, ja nisam imao pojma šta je. Ali sam se pravio da znam. Znaš ono, u društvu ljudi govore, znaš šta je stand-up? Znam, znam. A pojma ne. Isto kao naši narodni poslanici. I onda ja pozovem svog drugara iz Čikaga, koga smo zvali Vlada Čikago, i kažem, šta je to stand-up? I on kaže, stand-up komedija, to je kada stojiš, pričaš i svi ti se smeju. Ja krenem da razmišljam. Stojim, pričam i svi mi se smeju. Jao, znam! Samo što se to kod nas ne kaže stand-up komičar, nego narodni poslanik. Ruku na srce, postoji još jedno zanimanje, još jedna situacija u životu, kada ti stojiš, pričaš i svi ti se smeju. Znate šta je to? Koja je to životna situacija? Pregled polnog organa na regrutaciji. Ili među vama neko ko nije bio na regrutaciji, a da je muško? A da je stariji od 15, evo. Evo ova dva momka, moci vi vjerojatno niste bili na regrutaciji. A muškarci ste, ne vidim dobro. Jeste, uglavnom, delimično. Evo za vas specijalno. Kako izgleda pregled polnog organa na regrutaciji i zašto je to situacija kad stojiš, pričaš, svi ti se smeju? Koliko vas ima tu, četvorice, evo? Dvojica. Znate šta je najveći problem? Na tim pregledima dođe pola Srbije.
I onda ne može jedan po jedan, nego puštaju po četvoro da uđu unutra. Što ne bi bio takav problem kad bi nas puštali po nekom zajedničkom kriterijumu. Ista boja kose, ista dužina trepavice, ista dužina nogavica. A ti nikad ne znam s kim ćeš da uđeš unutra na pregled. I stojiš ispred vrata, čekaš, zamišljaš unutra da se koncentrišeš neku zgodnu plavušu, neku intelektualku, čuvarku plaže. Uđeš unutra, čuvarka Auschwitza. Kod mene na pregledu, na rekrutaciji je bila doktorka koja izgledala kao Nada Macura. Lažem, ne. U odnosu na ovu kod mene u Nišu kad sam ja bio na pregledu, Nada Macura je Miss Kolumbije. Ova što je mene pregledala i momke, izgledala je kao Dragan Marković Palma sa perikom. Možda ga zamislite. Dragan Marković Palma sedi, ima periku, dole nosi klompe broj 49,5. Jednom rukom jede krastavčiće i rešava ukrštene reči, drugom menja stanice na tranzistoru koji je puko jer se na njemu nalazi flaster koji je skinuo sa noge, sa žulja koji je dobio kada je razgazila klompe broj 52. I ti dođeš samo u gaćama i ona te prozove. A ima glas kao kombinacija Olivera njega i Radoša Bajića. Miodrag Stošić. Ti dođeš malim koracima i ideš ka njoj. Kao studentkinja megatrenda na državnom fakultetu. Kao kad treba daš uzorak stolicama nekenka si. Dođeš ovako i drhtiš i samo je čuješ. Skinuo gaće. Sad zamislite da je ona ovde. Evo gospođo, vi ste ona, može li? U stvari obe zajedno jer izgledala kao kombinacija vas dve. Koliko imate se? 42 plus 45. To je. One stoje i sad kao, ajde odmah da skidam gaće. I onda ona kaže, ajde hoćeš prvo malo da pričamo, a? Hoćeš da me pitaš koja mi je omiljena pesma Zdravka Čolića, da me vodiš u bioskop? Skine gaće! Ti povučeš onaj lastiš, gaće se spuste i samo čuješ jednu reakciju. Au! Šta je bilo? Jesi čuo vesti na radiju? Ne! Crvena zvezda prošla, Partizan ostao kratak. Sine, je li tebi nešto ladno ovde? Nije mi ladno. Pa sad si se nešto skupio. Nije mi ladno, gospođo. Dobro, Milice, zove medicinsku sestru, Milice, donesi mi naočare, molim te. Milice, ipak mikroskop. Elektronski. Sine, ajde dok Milica donosi ovaj svemirski mikroskop, da mi pomogneš u ovih ukrštenih reči koje rešavam, jel može? Može, gospođo. Plod hrasta, tri slova, prvo Ž. Žir. Kako? Žir. A uol si samokritičan. Sine, da se nešto mi dogovorimo. Može, gospođa. Mi ćemo vojsku da te primimo. Ali ako nas u sledećem ratu optuže za silovanje, celokupnu strategiju odbrane baziramo na tebi. Ti se jadan obučeš, kreneš nazad i samo te preseče još jedan njen glas. Sine! Molim. Bolje bi ti bilo da si romantičan. Hvala mnogo. Šta treba da se uradi kada se negde dođe? To su moji ljudi učili. Prva stvar je da pitaš ljude kako se osjećaju tu. Da pokažeš da brineš o njima. Kako se vi osjećate večeras? Kako ste? Dobro! Ko je rekao dobro? Ja. Ti si rekao. Ti dobro? Ja. Još neko dobro? Ljudi, ako vam je ovo najbolji provod za subotu uveče, onda niste dobro. Šalim se naravno. Naravno da ste dobro, ali ne znam da li ste primetili, ne znam kako je ovde kod vas. U velikim gradovima, u ogromnim gradovima, to pitanje kako si se potpuno izgubilo. Kad te u velikom gradu neko danas pita kako si, uopšte ne očekuje da ti njemu stvarno odgovoriš, nego odmah veže sledeće pitanje. Kako si, jel imaš 100 evra? Kako si poslije dedine sahrane, hoćeš da fudbal? Pre 7 mjeseci sam lomio desnu nogu, imao sam ovde gips, hodao sam kao šestar, sam hodao ovako. Zvoni neko na vrata, dolazi komšinica i izgovara bukvalno ovu rečenicu sve zajedno.
Dobar dan komšija, kako ste, ili imate vegetu tremi za čorbu? Gdje kips do ušiju. Ako molim? Dobar dan komšija, kako ste, ili imate vegetu tremi za čorbu? Kako sam? Kako sam? I onda sam rešio da je kažem kako sam. Nisam dobro. A što? A što, a? Pa sad ću vam kažem zašto nisam dobro. Imam gastritis već 3 dana. Au! Čekajte, komšnice, ni to nije kraj. Pre 2 dana sam dobio proliv. Nemojte komšnje, molim se. Ne, samo još malo da vam kažem kako sam. Ništa od toga ne bi bilo loše da mi jutros nisu proradili šuljevi. Da li vas i dalje zanima kako sam? Ne. Hoćete vegetu? Neću vegetu. I više nije nikad pitala kako sam. Postoji jedna osoba u mom zavičaju koju niko ne sme da pita 2 puta u životu kako je. Možda ste čuli za nju, u narodu je poznata kao moja baba. Znate zbog čega? Zato što kad moju babu pitaš kako je, ona ti sve kaže. Bukvalno sve. Znači, zamisli sad, ideš putem Oka Bistra, Korade Jorović, pored ograde stoji baba, kriva kao kinesko slovo i ne radi ništa, naravno, koje sve babe od 89, 90 umrle. I sad, iz opšte kulture, iz domaćeg vaspitanja, ti kažeš gospođu kako ste, tako? Dobar dan, kako ste? I onda te ona uhvati za rukav. Sine, nisam dobro. Boli me desni lakat. Lijevu ruku uopšte ne osjećam. Kolena mi pucaju. Dobro, gospođa, ja stvarno moram da idem kasnim. Čekaj, ja ti kažem kako sam. Ispala mi ovde ova kalična kost. Levo plućno krilo nema nijedno perce više. 42 minuta. Liko je slučajno pitao kako je babu, krene da vrišti. Gospođo, je li ima nešto da vas ne boli? Ima, šta? Prostata. Ali to ne znači da ne kupuje lekove. Kupuje, preventivno. Ima mnogo doktora koji su jako loši i ja stvarno razumijem kad neko kaže nije mi dan. Ja se stvarno osjećam loše poslednjih dana. Bukvalno, sve oko mene se raspada. Bukvalno. Za šta god da se uhvatim i povučem, ostane mi u ruci. Ustanem, odem do WC-a, povučem vodokotlić, ostane mi u ruci. Uhvatim bravo od kola, ostane u ruci. Držat ću autobus, ostane u ruci. Šta god da povučem, sve ostane u ruci. I već 5 dana ne smijem da piškim uopšte. To su najgore stvari. Jedan moj prijatelj je imao jednu neobičnu bolest, koja je najlakša bolest koja možda će se dogodi. Ali je najzajebanija. Izvinjam se. Da li znate kako se u narodu zove bolest, odnosno oboljenje u lumbagnom delu, predelu debelog mesa usled smanjene cirkulacije i pritiska tokom sedenja? Da li znate kako se sve ovo što sam ja tehnički rekao zove u narodu? Boli me dupe. Zamislite kako je čoveku koga boli dupe kad ode kod lekara. A, dobar dan. Dobar dan, izvolite, kako mogu da pomognem? Boli me dupe. Gospodine, i mene boli dupe za mnoge stvari u ovoj zemlji, ali zbog čega ste konkretno ovde došli? Pre 3 dana me zabolelo dupe. A znate šta mene zaboli dok vas slušam? I onda ga izbaci napolje i onda ga boli još mnoge druge stvari. A druga stvar koju treba da uradiš negde, nakon što si se uverio i pitao ljude kako su, je da pokažeš da si dobar gost i da se zahvališ na prijemno, tako? Tako da, ovo je jedan deo koji nije smešan, patetičan je, ljigav je, ali ja ovo moram da kažem, stvarno, čisto zbog organizatora i zbog svega, stvarno smo se oduševili, prvi put smo ovde, sve je lepo, ulice su široke, piće je jeftino, devojke su, piće je jeftino, šalim se, naravno, verujte, mnogo putujemo i gdje god budemo išli, ja ću lično svima da savjetujem da dođu ovde uvek u Paraćin, uvek. Šalim se, naravno. Naravno znam da smo došli u Majdanpek i... Naravno da znam gde smo došli i radujemo što smo ovde. Jedino što me jako iznerviralo je što smo putovali do ovde 18 sati. Ne zbog toga što je daleko, ne zato što je gužva na ulici. Išli smo jednim lepim putem, autoputem Dragane Mirković. Krušljivike i livade. Jedino što me iznerviralo je
što smo napravili najveću moguću vozačku grešku. Namestili smo da nam savete sa GPS uređaja u kolima daje ženski glas. Devojke, nemojte da se uvredite, ja nisam onaj muškarac koji mrzi žene. Kako se to kaže na latinskom? Muškarac koji mrzi žene. Kako beše? A da, Luka Lazukić. Ja nju nisam udario. To je odmah zašto. Ali, kada GPS uređaj u kolima namesti ženski glas, on dobije ženski mozak i krene da razmišlja kao žena. Podesiš sve, Trgijana, dva, bla, bla, golubac, sve smo uradili kako treba. 2 metra, kilometra, skrenite levo, stigli ste na željenu destinaciju. Mi izađemo, ono butik sa cipelama. Opet sve podesimo iz početka, adresa, tačno, sve normalno, vozimo 6 sati, opet. Stigli ste na biranu destinaciju. Izađeš ono Zlatara. Treći put smo vozili 15 sati, sve lepo podesili. Da li znate na čiju nas je adresu ženski GPS doveo? Ko nam je otvorio vrata? Ivan Bosičić. Znate gospodin Ivan Bosičić? To je momak koji tera kosu nazad oči na razdiljak. Kažu DNK analize da je Vambrić i sin Mirjam i Zdravka Šotre. Dobar je stvarno Ivan Bosičić. Ja njega volim iz jednog razloga. Ovako. Svi ste gledali film Mi nismo anđeli, prvi deo, tako? Svi ste gledali. Imamo ovde mladi zaljubljeni par, vi se sećate, 1991. Mi nismo anđeli. Imate scenu, anđeo i đavo sede. Izvini se što sam pokazao, ti si ispod đavo, čekaj, sad ću, iz početka. Đavo i anđeo sede. I prepucavaju se međusobno, govoreći sve moguće izraze za vođenje ljubavi. I trebali da ponavljam. Morat ću da šapućem da deca ne bi čula. Ne. Znači, vođenje ljubavi, izrazito vođenje ljubavi, nasilno vođenje ljubavi, sednice vlade Srbije, dakle sve moguće izraze. Prođe 20 godina od tad. Mi, Srbi, kao jedan moćan narod, nismo izmislili ni jedan drugi izraz za vođenje ljubavi, tako? Da li možete da se sjetite nekog novog izraza za vođenje ljubavi nastalog u zadnjih 20 godina? Nema ni jedan. I onda dođe 2006-2007. Godina, ide serija s Ivanom Bosićem na RTS-u, koja se zvala kako? Bruh njene snajke, mislim da je bila. Ili greh njene majke, tako nešto. I ide scena. Devojka beže od glavnog junaka. U kočiji. On skoči na konja da je stigne. I kaže pre nego što udari konja svojim sestrama. Ovu rečenicu. Ako me neko bude tražio, otišao sam da. Stružen. Znači ja sam možda malo star, ali iskreno ne idem po diskotekama. Evo devojke koje idu po mestima, po pubovima. Jeste nekad čule tako u gradu da neko pleše s vama i kaže hoćeš da te stružem? Ne govorite mi momci moji. Da vam to neko ikad rekao? Hoću da te stružem. Šta da odgovoriš na to? Jedino, dobro, samo pazi da iver ne uleti. Iz tog razloga ja njega jako volim. Kad već govorimo o putovanjima, uopšte nije bilo daleko i imaš GPS, sve ti govori, ali ja ne volim te elektronske glasove. Pomenuo sam mog prijatelja koji vozi autobus u Beogradu. Da li ste skoro, ako ste bili u Beogradu i vozite se, ima onaj glas iz one elektronske sprave koji vam govori gde treba da izađete i koja je stanica. To je najgori glas na svetu. Ste čuli možda, ste bili skoro? Taj glas iz elektronske sprave zvuči kao kombinacija glasova haškog prevodioca i tašte. Bukvalno. Sledeća stanica Trg Republike. Užas. 2013. godine gradska vlast u Beogradu je imala jedan čudan predlog koji nažalost nije prošao. To je jedini čudan predlog koji nije prošao, a to je bio da se za glas koji u gradskom prevozu najavljuje stanice uzme glas pevača grupe Party Breakers. Znate za taj band, znate za tog pevača? Da li znate kako bi bilo lepo da je ta ideja usvojena i da se taj glas stvarno iskoristio?
Ustaneš ujutru ponedeljak, nervozan si potpuno, kiša pada, ne radi ti mobilni, užasno sve, i onda čuješ najavu sledeće autobuske stanice i bude ti lepo. Zato što ta najava zvuči ovako. Sledeća stanica, zelena pijaca, će osveljaci!